A ne, može ovo. Ide rope, ne brini. Ne ide. Rope! Rope, gde si rope? Gde si rope? Ovo je najbolji trenutak mog života. Ovo je bilo... Ne. What the fuck? Skip, bukvalno skip. Ovo... Vidi, vidi, tri asista. Ja sam tebe napravio, bukvalno. Ja ma napravim ti mamu, bre. Ja sam tebe napravio, tvojih četiri napravim ti mamu, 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 napravim ti sarmu, prevarim ti ženu. Šta? Prevariš mi ženu? Kako bi ti moju ženu? Beži s lopte, bre, vem ti materu. Pa kao, vrati me pogrešan kusur i ona je prevarena. Vidio. Ja ne mogu da se vratim, ja sam u zoni Zamfiro. Onako u čarobnjaku iz oza. U njemu, baš u čvabalo. Držaš sam ja povuk ovaj miš ka unutra. Šta to znači? Ka sebi. Igram kao faget. E kako faget igraju. Ajde. Moći imat mene trola. Ma da. Seoska poslala. Sabotira. Uuu, ide. Desi! Bide. Jedna mi idem. Lepa, a ne može. Tako, smej se, smej se, smijeću ti se na sahrani tako kad te budu kopali. Ima da ti je čitam Opelu. Nemoj Opelu, bolje audio. Ma da, ma da, on predikta odmah sve, bog. Ma bogovi! Ma bogovi te! Ma bogovi! Ja sam tako. Ja sam tako. Šta si? Ja sam dao gol. Jebem ti mater u pičku! Ja sam. Sorry, eto, iskupio sam se. Sad ti zreknu ovom čašom u glavu. Može. Ej! Ne može! Nema, ne može! Pa oni su glupi! Gledaj, pa daj, ja se prevrćem 5,5 nedelja. 40 dana. Šta? Pa da! OZOR! Šta se tu desilo, nemam pojma. Uff, bravo. Jedva. Graciozno. Jedva. Skipujem. Ne! Kako si se povučio da poletiš? Da. Agap! Ne mogu. Ne mogu, bukvalno mi se pomutilo pred očima od smijeha. Idem ja, hajde. Idem, idem. A ne, ovaj me blinko. Idem. Ne idem. Idem. Dobre. Lijepo se bok. Ušla bi svaka kvali ono. Jeven ti mater usta. Ajde, ajde, ne! Panči! A ja, ja se li... Polomit ću ti glavu, polomit ću ti glavu. Torpedo, penšek. Ti si debilan. Ti si debilan. Ja to ne mogu da uradim. Ti si debil. Ja si... Ne mogu. Peća te si! Bravo. U nadnom kesu. Iskupio si se za svoje bolidne pokrete. Bedo, pingel, Benji! Kako sam je dao? Kako? Ušta bi svakak. Čari ne bi. Ne bi. Ti si pala sam. Ja što kao te da budem benge.
a noise. Ajde. A kao, nekako treba jedna sekunda, jeva se. Mi ćemo da izgubimo ovo. Pa sigurno, zašto da sam ja grgeč. Ovo da si dao, podobio bi te u supčanu vrpcu. Ne, ne! Joj! Aha, ti bi samo uzo, znači ti jebeš ribu i ti ja, bi samo kaže, uzo da je mlatiš ribu. Onaj onu ribu, onaj kako se zove, bivšu od onoga što je istuku kad je jebo. Je znaš na koga mislim? Da. E, to, taj. Znači ti da jebeš ribu, to govorimo figurativno, jer se nikad neće desiti. Ali ti da jebeš jebe ribu... Jebat ću ja tebe! Pegovanje. Znam, ali kad riba jebe lika, isto kao... Pa to zove pegovanje. Pa eto, onda bi ti pegovo. Nemoj. A pegovo bi me čime? Lopatom. Sa onim telom gdje je drška ili gdje je lopata. Gdje je drška. Ali pre toga je umočim, brate, u šupak te likuše što je kenjala. Po tebi? Da. Majko Božija. Šta majko Božija? Pa prelepa je. Apsolutno... A? Apsolutno bi je papuče njuško. What the fuck?